Ovo. Prvimo mesta. Jedi malo hleba. Možda i sir pojesti čak. A što je dobra pašteta, joj. Ti ne znaš za pričat. Ko? Bab. Ne znam pričamo. Ti ne znaš. Ne znaš. Sila. Sila. Ručke? Sad jedem ovo. Ne mogu sad. To jedeš. Uzmi malo i hleba. Ne. Kako priliči. Sve si pojao, bravo. Ovo je sad. Evo. Nema. Nema, sve si pojao. Kupit ćemo. Sutra ćemo ići u Merkat. Hoću. Ovo bude loše. Nećemo da cijevo. Dosta mi će. Dosta ti je. Jedi sad malo hleba, molim te. Ajde malo hleba. Ja sam zbunješio. Dobro, sad malo hleba. Ja da Izvoli. zbunješio. Dobro, hleba, uzmi malo, Hleb. Ajde malo hleba. Mići, uzmi malo hleba da jedeš. Špaprik. Nema, sve si pojao, bravo. Čima sada. Tu je pujalo. Možda pujalo. Evo mam. Dobro. Bacit ćemo. Što još ovaj paprik?